Ajde, ma, vuči mu. Ne, ljubi da se prljaš. A bezobrazan narod vuče jako mnogo. Ma izvuči ti njemu to. Ma izvuči mu iz zubi. Levo, desno, levo, desno. Ajde sad ti tata vuči. Pusti ga, kaži. Kaži, ti si jak. Nešto sa plaćom gumu postaće na. Uzmi me. Neka brzo, ajde. Idemo gore. Vidi, moram te. Ajde, ma, ne mogu te nosim. Ne mogu. Pašćeš, pašćeš. Ajde, ma, ne mogu te nosim. Može. Gricni, Jarane, gricni. Gricni, gricni, gricni. Gricni. No, meni nikad ne bude. Au. Beži, Aroni, da ti nisam nađena. Au. Možda malo unutra. Naravno da ne može. Eto. Dika, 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 dika. Wow.